velika glumačka imena srpskog filma, kao što su Nebojša Glogovac, Zoran Cvijanović, Eva Ras, zatim Danica Maksimović, Miljana Gavrilović, Marija Stokić i mnogi drugi. Mislim da se atmosfera definitivno na crvenom tepihu uveliko zahuktava, veliki broj novinara se okupio, fotoreportera, publika takođe već uveliko pristiže, tako da pratite sa nama uživo putem Kurir Istorije Facebook stranice i Kurir Istorije YouTube kanala sva dešavanja ovde večeras sa crvenog tepiha. Uskoro će početi takozvani defile, tako da hajde malo da pogledamo šta se dešava. Dobro veče. Ovde, ja. Odlično. Dobroveče, jel možemo grašće? Jako lepo, jako lepo. Nadamo se da će se ljudi nasmejati. To je sve od očekivanja što trenutno... od očekivanja što očekujem. Od očekivanja. Da, treba da budemo uzbudjeni, jel da? Da, da, da. Kao pre prvog seksa, da. Pa eto, što jesmo. Da. Hvala. Sjajno, hvala. Nisam se snašao. Zbog čega? Pa nije trebalo da se snađem. Zašto? Zato što je sagao tri nevina muškarci, on se nikako ne snalazi. Okej, okay, reci nam, šta je u stvari glavna poruka ovog filma? Iskren da budem, ne znam. Nisam ga još gledao. Znači, saznaćemo kada odgledamo. Kada gledam film, možda ću znat koja je poruka. Hvala ti najljepše. Nema na čemu, hvala vam. Ste imali prilike da vidite ovde na crvenom tepihu, kao što sam i najavila malo pre, glumce koji su se našli u glavnim ulogama. Sa nama su bili Ljubomir Bulajić i Momčilo Tašević, koji su, kao i Miljana Gavrilović takođe, koji su sa nama podelili prve utiske upravo sa gledalcima Kurira Istorija pre nekoliko minuta pre same premijere filma. Ono što je takođe bitno da naglasimo jeste da iako je film dakle, snimljen kod nas u našoj produkciji, iako u njemu su se našla, kažem, velika glumačka, domaća glumačka imena, film je režirao i takođe napisao scenario britanski režiser indijskog porekla S. Sheridan, koji je naglasio upravo da ga izuzetno inspiriše naša zemlja i naši glumci, da je naša zemlja prepuna odličnih glumaca i da je bilo jako teško odabrati sa puno pažnje prave glumce za ove uloge, kao i da je
ovaj film zapravo socijalna kritika društva i aktuelnih dešavanja presvučena humorom. Upravo se tako izrazio u jednom od nedavnih intervjua koje je dao povodom premijere ovog filma. Ono što imamo da vam kažemo jeste da ćemo pogledati još malo šta će se dešavati na crvenom tepihu i takođe da vas pozovemo da već od sutra pogledate film na redovnom repertoaru bioskopa i sasvim sigurno se dobro zabavite i dobro nasmejete. Thank you.